vidimo. Da vidimo. Aha, e, dobro. Dobro, oni će razumeti. Da, da, da. Dobro. Saša, hvala vam puno što ste bili učesnik Elite. Meni je žao što se vaše učešće ovako brzo završilo. Ali dobro, možda se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo zaista. Hvala. Hvala vama, draga publika, hvala vama, dragi gledalci. Mi idemo uživo u Elitu, sve do novog jutra. Nečim što on meni ne posvećao.